održana redovna sednica kolegijuma javnih ustanova. Firma Kromberg Schubert osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj u Stopanji donirala sredstva za energetsku efikasnost i školsku opremu. Poslednje pripreme za 48. smotru poljoprivredno-kulturne manifestacije Takmičenje sela. 12. maja obeležava se Dan medicinskih sestara. I u petak sunčano i toplo, temperatura do 31 stepena. Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju Radio Televizija Trstenik. Moje ime je Sanja Stanojević. U sali za sastanke opštine Trstenik održana je redovna sednica kolegijuma javnih ustanova. U radu sednice učestvovao je vrh opštinskog rukovodstva kao i direktori i predstavnici javnih ustanova. Direktorka zdravstvene ustanove dr. Sava Stanojević, doktorka Žaklina Ristić, istakla je da je epidemiološka situacija u opštini Trstenik već mesec dana potpuno stabilna i da će u narednom periodu biti izmenjeno vreme rada COVID ambulante. Novo radno vreme od ponedeljka, obavestit ću vas u toku sutrašnjeg dana kakav je režim rada nadalje, odnosno od ponedeljka pa nadalje, jer broj pregleda je jako mali, broj testiranih i broj pozitivnih. Vreme je godišnjih odmora i mislim da treba skratiti radno vreme, jer lekari moraju da se, i zdravstveni radnici uopšte, medicinske sestre, tehničari, laboranti, da se odmore, znači posle ove dve godine pandemije, odnosno intenzivnog rada u COVID ambulanti. Ja sam kolegijum izvestile i predstavnike opštine, odnosno predsednicu opštine, o događajima u Domu zdravlja, odnosno obavešteni ste i vi i naši građani da je pre par dana stiglo vozilo Hyundai i10 finansirano sredstvima lokalne samouprave za patronažnu službu, tu i kombi za dijalizu. Ja iščekujem da stigne preko ministarstva, odnosno preko projekta Brzi odgovor na COVID-19 infekciju, još jedno sanitetsko vozilo, odnosno džamper, i da pustim u korišćenje, odnosno u promet ta dva vozila. Mi smo dobili i projekat preko Evropske unije za rešavanje energetske efikasnosti naše zgrade, odnosno zgrade gde su specijalističke službe, uprava i laboratorija, tako da i to su dobre vesti i uveliko se radi. Danas stiže audiometar u službu otorinolaringologije, stigao je centralni sterilizator koji bi trebao sutra da se pusti u rad, tako da jako je veliki broj dobrih stvari koje se dešavaju u Domu zdravlja i nadam se da će zdravstveni radnici imati bolje uslove za rad, ali da će i naši pacijenti osetiti, znači, dobivanje tih novih aparata i pružanje bolje medicinske usluge, odnosno bolje dijagnostike u Domu zdravlja. U predškolskoj ustanovi Biseri naveli su da se aktivnosti oko upisa završavaju 13. maja i da se u narednom periodu planiraju učešće mališana na brojnim organizovanim događajima. Što se tiče epidemioloških mera, s obzirom da su one svedene na minimum i da su dozvoljene sve manifestacije, mi smo aktivni i već sutra imamo manifestaciju kroz celu Srbiju koja počinje u 10 sati u svim predškolskim ustanovama. Takođe sutra imamo festival cveća koji će biti održan u centru grada. Odazvaće se naše starije grupe sa muzičkom grupom Olivere Cvetić i Dragane Cerović. One će imati svoju tačku zajedno sa svojim mališanima. Tako da aktivni smo. U narednoj nedelji smo planirali u saradnji Kancelarije mladih. Oni su nam omogućili posetu u Dino parku. Tako da 16., 18. i 21. ukoliko se ti termini potvrde, mi ćemo posetiti Dino park i zajedno sa mališanima posetiti Šarengrad. O značajnim aktivnostima u prethodnom periodu govorio je i Vladimir Antić, zamenik direktora u Centru za socijalni rad u Trsteniku. Centar za socijalni rad je u prethodnom periodu uspešno realizovao dva smeštaja u specijalne ustanove korisnika sa smetnjama u psihičkom funkcionisanju.
Moram da naglasim da je sama procedura za smeštaj jako otežena za vreme i, ajde mogu uslovno rečeno da kažem, i nakon COVID-a, da je dokumentacija povećana i da je prava umetnost realizovati takav smeštaj. Na ovaj način ta lica će biti adekvatno zaštićena, sam grad na neki način i bezbedniji. Takođe, zahvaljujući povoljnijoj epidemiološkoj situaciji, vrata centra su otvorena za lica na stručnoj praksi i na pripravničkom stažu. To nije bila praksa u prethodnom periodu, budući da je bila instrukcija da se smanji broj prisutnih u jednoj kancelariji, tako da kažem, eto, jedna pozitivna promena. U narednom periodu planirane su i brojne manifestacije kao i kulturna dešavanja, o čemu su govorili direktori turističke organizacije i Narodne biblioteke Jefimija. Izdvojit ću predstavljanje jedne knjige i edukativnu radionicu. Tema knjige je Mladi pod kontrolom, digitalna demencija, šta činiti. Autor knjige je psiholog iz Beograda Nedeljko Jović. Ciljna grupa su učenici osnovnih i srednjih škola i roditelji, a to će se sve održati u petak, 20. maja, sa početkom u 13.00 u Većici Narodnog univerziteta. Da li bismo možda mogli da sada još najavimo nekakve događaje i okupljanja? Da, imat ćemo i predstavljanje knjige Milivoja Jovanovića, Belek, to je sutra, u petak, zatim 17. maja predstavljanje zbirke pesama Danice Dane Dodić, naše pesnikinje koja živi u Parizu, i rekao sam ovu tribinu 20. maja. U pripremi je i čitalačka značka koja će biti dodeljena početkom juna. Ovo je period, da kažemo, manifestacija i pojačanih aktivnosti što se tiče turističke organizacije. Nakon sajma turizma u Beogradu, 27. i 28. imamo sajam turizma u Bijeljini, gde mi tradicionalno nastupamo i predstavljamo našu turističku ponudu. Pre svega ljudi iz Republike Srpske su zainteresovani za našu gastronomiju, obzirom da, eto, slobodno mogu da kažem da su to naši ljudi istog mentaliteta, kažem, za našu gastronomiju, naše manifestacije, i u skladu sa tim teku i neke aktivnosti vezano za organizaciju istih tih manifestacija, tako da u narednom periodu nam predstoje sastanci vezano za manifestaciju Trstenik na Moravi i Pečenijada, tako da, eto, to su neke aktivnosti što se tiče narednog perioda. I sutra imamo sajam cveća koje će se održati u ulici Radomira Milunovića. Biće veliki broj izlagača, pre svega rasadnika, a zatim i drugih izlagača vezano za cveće. Proizvođača razne opreme, biće dosta pčelara, domaće radinosti, tako da to pozivam naše sugrađane da sutra posete manifestaciju Sajam cveća. Naredni sastanak kolegijuma direktora ustanova biće održan za dve nedelje. Kompanija Kromberg Schubert je globalna industrijska grupacija primarno aktivna u autoindustriji. Čine je četiri celine: kablovi, onboard mreža, plastična tehnologija i mehatronika. Svoje proizvode plasiraju najvećim evropskim proizvođačima automobila i zapošljavaju preko 48.000 ljudi na više od 40 različitih lokacija u svetu. Pored primarne delatnosti, bave se i društveno odgovornim aktivnostima, kao što je donacija osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj. U osnovnu školu Jovan Jovanović Zmaj u Stopanji, koja ima 213 učenika, stigla je najveća donacija do sada, i to u iznosu od 330.000 dinara. Darodavac je kompanija Kromberg i Schubert. Njima se u ime lokalne samouprave zahvalila pomoćnica predsednice opštine. Kao lokalna samouprava, čast mi je i zadovoljstvo da izrazim veliku zahvalnost firmi Kromberg i Schubert, koji su prepoznali ulaganje u naš obrazovni sistem i koliko pažnju posvećuju u ulaganje obrazovanje naših mladih. Ponavljam, vrlo smo zahvalni na ovakvoj donaciji i na ovakvom spremnom radu nove uprave u školi Jovan Jovanović Zmaj. Prvo, velika mi je čast što danas možemo da pozdravimo predstavnike kompanije Kromberg i Schubert iz Kruševca, koji su danas ovde sa nama. Mi smo se pre dva meseca ovoj kompaniji obratili sa jednom molbom za donaciju.
bila su nam potrebna sredstva za povećanje energetske efikasnosti, zamenu stolarije u informatičkom kabinetu i nabavku novog školskog nameštaja i to je najvrednija donacija koju smo dobili ove godine, visina donacije 330.000 dinara i ta sredstva su utrošena za nabavku školskog nameštaja i zamenu, znači, stolarije u informatičkom kabinetu, čime smo završili rekonstrukciju tog kabineta i stvorili odlične uslove za život i rad naših učenika. Direktor škole je ovom prilikom uručio zahvalnicu kompaniji Kromberg i Schubert za ovu značajnu donaciju. Kao društveno odgovorna kompanija, Kromberg i Schubert je još jednom pokazala da je uvek tu za sve one kojima je pomoć potrebna, pa čak i ako se ne nalaze na teritoriji same opštine Kruševac. Tako da kada smo dobili poziv direktora škole Jovan Jovanović Zmaj i molbu za donaciju, znali smo da ćemo im sigurno pomoći. Ovo svakako nije prva donacija naše kompanije, bilo ih je preko 20 u prethodnih dve godine, tako da bih iskoristila ovu priliku da pozovem i druge kompanije, kako iz opštine Kruševac, tako i Trstenika i šire, da se uvek odazovu ovakvim akcijama. Kompanija Kromberg i Schubert nudi i ruku poslovne saradnje. Kompanija Kromberg i Schubert uspešno posluje već 4 godine. Dobar poslodavac je poslodavac koji brine o svojim zaposlenima, o svom klijentu, a evo ovde smo danas i zbog te nekakve društvene odgovornosti, odnosno donacije. Radimo na dva projekta trenutno, to je Škoda i Porsche. Zbog povećane količine i tražnje naših klijenta imamo potrebu za zapošljavanjem novih ljudi. Naši zaposleni dobijaju besplatan prevoz do naše fabrike, trenutno imamo linije i u okolnim mestima Kruševca, jedna od tih mesta i Trstenik, tako da pozivam sve zainteresovane da se prijave u našu fabriku na konkurs i da postanu moje kolege. Koji su to obrazovni profili koji vama trebaju? Pa imamo otvorene različite pozicije u fabrici, od operatera u proizvodnji, u industrijskom inženjeringu, u HR-u, tako da u ljudskim resursima, tako da mogu slobodno da pogledaju na internetu ili da se raspituju kod nas u kompaniji. Za 48. smotru poljoprivredno-kulturne manifestacije Takmičenje sela Rasinskog okruga održano je poslednje zasedanje komisije koje je vršila bodovanje po oblastima u mesnoj zajednici Velika Drenova. Takmičenje sela Rasinskog okruga biće održano 48. put u petak 13. maja u Domu kulture u Medveđi, selu koje je bilo prošlogodišnji pobednik. Naš ovogodišnji predstavnik je Velika Drenova, gde se sastala komisija od članova iz opština Kruševac, Trstenik, Varvarin, Ćićevac, Aleksandrovac i Brus, koja je ocenjivala oblasti privrede, obrazovanja, infrastrukture, ekologije i kulture. I ove godine učešće na velikoj poljoprivredno-kulturnoj smotri i takmičenje sela. Kako to vama izgleda iz vašeg ugla perspektive? Pa evo, danas smo mi domaćini komisiji Rasinskog okruga takmičenja sela, koje će sutra biti predstavljeno u Medveđi na završnoj smotri. Vi kao domaćini ste se, pretpostavljam, dobro pripremili? Pa mi smo uvek spremni. Evo, izvolite, sutra možete da pogledate program naš. Da. Šta je zadatak komisije? Šta ona sve zapravo i radi? Danas komisija biće u prilici da pogleda našu školu, crkvu, spomenik Patrijarhu Germanu, biblioteku, dom zdravlja i sve što ih zanima. Od kulturnih spomenika, prosvete, pa do privrednika i na kraju i poljoprivrednika, jakih poljoprivrednih gazdinstava. Ove godine škola ne samo da je uzela učešće, već je nosilac ovog programa za takmičenje sela. Deca su masovno, kako horska sekcija, tako i folklorna, tako i literarna recitatorska sekcija uzela učešće u ovom programu. Što se tiče samog programa, mi smo se potrudili da deo koji ćemo sada, sutra, da prikažemo u Medveđi na Republičkoj smotri,
smotri, da odradimo najbolje što može, naravno uzeli smo iz kompletnog programa, ali moram da pomenem da su tu i izvorne pesme, imamo izuzetne soliste, tu su i tekstovi Dobrice Ćosića, mislim naravno da su morali da nađu mesta u tom programu i naravno folklor kulturno-umetničko društvo Izvor iz Velike Drenove. Tako da je to neki celokupan program i još bih pomenula mušku pevačku grupu koja radi kod nas u selu u Drenovi, koja je takođe uzela učešće u programu. Velika Drenova je kao jedno od najuglednijih i najpoznatijih sela Srbije potpuno spremno za ovo takmičenje, kako bi pokazalo sve svoje potencijale, uspehe i dostignuća u svim oblastima. U Trsteniku je u toku proces digitalizacije televizijskog signala. Obaveštavamo gledaoce Radio Televizije Trstenik da po završetku ovog procesa analogni signal više neće biti dostupan. Program Televizije Trstenik moći će da se gleda putem IPTV MTS Telekom kanala 564 i ITV-a posredstvom STB uređaja. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić saopštio je da je Donika Gevrala podnela zvaničan zahtev za Savet Evrope i dodao je da je time Priština pokazala da je pregazila još jednu tačku Vašingtonskog sporazuma. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je ceremoniji otvaranja sajma automobila DDR Eco BG Car Show 07 na Beogradskom sajmu u hali 1. Predsednik je rekao da kroz automobilsku industriju obezbeđujemo još veći broj poslova, više mesta za zaposlenje i rast bruto domaćeg proizvoda. Povodom sastanka predsednika Srbije Aleksandra Vučića sa komesarom Evropske unije za proširenje i susedsku politiku Oliverom Varheljem, zakazana je sednica Saveza za nacionalnu bezbednost za petak u 11 časova. Ministar finansija Siniša Mali je istakao da je u prvom kvartalu bilo 40,3% rast BDP-a. U drugom kvartalu se očekuje 3,7%. Druge zemlje, mnogo razvijenije od nas, se suočavaju sa nestašicom hrane, recesijom u Srbiji i dalje toga nema. Hoćemo da do kraja mandata ove vlade prosečna plata bude 1000 evra, a prosečna penzija 500 evra, da Srbija bude umrežena autoputevima. To se sve već dešava, ali uspeh države zavisi od svakog od nas, pojedinačno, rekao je Mali. Finska i Švedska sve bliže članstvu u NATO. U Moskvi ističu da je težnja Finske ka NATO pretnja po rusku nacionalnu bezbednost. Snabdevanje Nemačke ruskim gasom preko Ukrajine smanjeno je za četvrtinu, a italijanski premijer Mario Draghi tokom posete SAD-u izjavio je da pojedine članice, među kojima i Nemačka, već plaćaju ruski gas preko Gazprom banke u rubljama. Srpska pravoslavna crkva slavi Svetog Vasilija Ostroškog, episkopa Zahumskog i Srpskog pravoslavnog svetitelja. Ovaj dan važi za praznik kada se dešavaju najveća čuda. Njegove mošti se kao velika svetinja čuvaju u manastiru Ostrog u Crnoj Gori i mesto su hodočašća za vernike svih religija. Danas je praznik Sveti Vasilije Ostroški. Sveti Vasilije Ostroški rođen je 1610. godine u Popovom selu u Hercegovini od prostih i blagorodnih roditelja. Od malena je bio ispunjen ljubavlju prema veri i crkvi, a kada je odrastao otišao je u Trebinjski manastir uz penje Bogorodice i tu se zamonašio.
Kao monah, ubrzo se pročuo zbog ozbiljnog i strogog podvižničkog života, a docnije je izabran i posvećen za episkopa Zahumskog i Skenderijskog. Kao arhijerej je živeo u manastiru Tvrdošu i odatle utvrđivao u pravoslavlju svoje vernike, čuvajući ih od turskih svireposti i latinskog lukavstva. Kada su Turci razorili Tvrdoš, Vasilije se preselio u manastir Ostrog, gde je nastavio svoj život. Umro je 1671. godine, a njegove čudotvorne i celebne mošti i njegov grob čuvaju se do današnjeg dana. U njihovu moć iscelenja i utehe veruju i pritiču im i hrišćani i muslimani. A u Ostrogu se svake godine na Trojice održava veliki narodni sabor. 12. maja obeležava se Dan medicinskih sestara. Ovogodišnja tema definisana je pod sloganom Medicinske sestre, glas koji vodi. Biti medicinska sestra je jedinstven poziv koji traži ono najlepše u ljudskom biću, a to je čovečnost i predanost pozivu. Medicinske sestre i tehničari su jedna od najvažnijih karika svakog zdravstvenog lanca. Zahvaljujući Florence Nightingale, ona je bila utemeljivač medicinskih sestrinstva, tako da na osnovu toga mi proslavljamo svake godine. Danas ćemo obeležati svečanim skupom, pošto u zadnjih dve godine nismo bili u mogućnosti zbog pandemije, tako da ćemo to obeležati svečanim skupom. Pozvali smo koleginice, kolege, načelnike svih službi Doma zdravlja, naravno, uz prisustvo direktorke Doma zdravlja, doktorke Žakline Ristić, koja nam je omogućila i pomogla da bi obeležili ovaj dan. Direktorka Doma zdravlja, doktorka Žaklina Ristić, dala je mogućnost načelnicima i glavnim sestrama službi da izvrše odabir najboljih sestara, tehničara koji poseduju stepen profesionalnosti i odgovornosti u svom radu. Na osnovu toga je izabrano 7 sestara, tehničara iz svih službi i direktorka je uručila zahvalnice tim osobama na danu Doma zdravlja, a naravno, pored toga, oni su i novčano nagrađeni jednomesečnom stimulacijom. Zahvaljujemo se direktorki, doktorki Žaklini Ristić, što je iskazala pažnju prema medicinskim sestrama i tehničarima. Udruženje zdravstvenih radnika pozdravlja sve kolege i koleginice i Savez zdravstvenih radnika Srbije. Mi smo deo Saveza koji broji 35.000 članova, koji pripada svetskom i evropskoj sestrinstvu. Savez zdravstvenih radnika, rekla sam, 35.000 članova ima 47 udruženja kao deo njega i svake godine Savez Srbije organizuje Dan sestara u jednom od gradova Srbije. Ove godine to je bilo u Leskovcu. Deljuju se svake godine zlatne značke po 5 sestara iz cele Srbije. Žena koja je stvorila sestrinstvo, rođena je u Firenci, rođena je u bogatoj porodici, sve za sobom je ostavila da bi bila sestra kao što smo mi sada. Mi smo sestre velikog srca, spremne i za zabavu, za prijateljstvo i za radost. Evo, i danas je taj dan, pa ćemo se malo družiti i radovati ovom veličanstvenom danu. Od ove godine sam uvela da glavne medicinske sestre svih službi predlože najbolju medicinsku sestru i da prime godišnju nagradu, tako da za prošlu godinu je iz svake službe po jedna sestra na predlog glavne sestre te službe primila nagradu, tu godišnju nagradu, u pitanju je stimulacija od 10%, kažem, za zasluge i za rad u prethodnoj godini. Prethodne dve godine su bile jako teške uopšte za ceo zdravstveni sistem u Srbiji. Naše sestre su se dosta dobro pokazale u sadejstvu sa lekarima, normalno, to je jedna neraskidiva celina, kao što mi ne možemo da funkcionišemo bez njih, tako i oni ne mogu da funkcionišu bez nas. Veliki broj sestara radi u domu zdravlja, naime ukupno nas ima 220, oko 50-ak je lekara, sve ostalo su znači medicinske sestre, tehničari, laboranti, rengen tehničari, tako da evo mi ove godine, pošto prošle godine nismo mogli zbog situacije i prethodne godine da obeležavamo taj međunarodni dan sestara, ove godine smo rešili da to obeležimo i da im se zahvalim na njihovom radu i trudu i da ih pohvalim normalno za rad i trud.
Deleći znanje i iskustva, medicinske sestre unapređuju profesiju, obezbeđuju kvalitetnu edukaciju i podižu nivo kvaliteta zdravstvene nege. Povodom Međunarodnog dana medicinskih sestara u Kruševačkom pozorištu održan je program pod nazivom Čuvari života u izvođenju medicinskih sestara COVID bolnice Kruševac. Međunarodni dan medicinskih sestara obeležava se u celom svetu, svake godine 12. maja. U spomene na rođenje Florence Nightingale, britanske medicinske sestre, začetnice modernog sestrinstva kao priznata je profesija. Medicinske sestre COVID bolnice Kruševac prošle godine ovaj dan obeležile su predstavom Maske koje život znače, dok su se ove godine odlučile da program nosi naziv Čuvari života, kroz koji su htele da se kroz istoriju sete upravo Florence Nightingale, Nadežde Petrović, ali i drugih medicinskih radnica koje će ostati upamćene. Istakla je Gordana Dragošev, glavna sestra COVID bolnice. Prošle godine kao medicinske sestre COVID bolnice Kruševac organizovali pozorišnu predstavu stavu Maske koje život znače. Kao što i znate, mi smo tada iskazivali sve ono što radimo da bi odali poštovanje svim našim koleginicama i kolegama. Ove godine smo otišli korak dalje. Ove godine smo povelju i plakete Čuvar života dodelili našim koleginicama i kolegama koje su svo ovo vreme se borili sa COVID-om. Dodelili smo 63 povelje, tako da je taj broj sam po sebi impozantan, a sve koleginice i kolege su se birale između sebe. Naravno, ostali smo dosledni sebi i u okviru dodele povelja i plaketa uspeli smo da odradimo jedan performans na temu Sestrinstvo kod epohe, gde smo mogli da podsjetimo ove mlade generacije ili da ih naučimo ko je bio Florence Nightingale, Nadežda Petrović, Dušica Spasić, jer poštujući istoriju možemo da gledamo u budućnost. Tako da smo večeras uspeli, zadovoljstvo je zaista preveliko. Zaposleni u zdravstvenim ustanovama protekle 2,5 godine bili su na visini zadatka i profesionalno se borili sa virusom COVID-19. Danas konačno mogu da odahnu. Mi ćemo uvek raditi sa bolesnim ljudima i povređenim ljudima, ali je COVID nešto sasvim drugo. Mnogo je pacijenata oboli, imali smo masovni hospitalizam gde smo 50 pacijenata za noć zbrinjavali. To je najteže po sebi, jedna zarazna bolest gde nismo mogli biti sigurni šta je sa našim članovima porodice i koliko će kao požar da se širi. Da, možemo odahnuti, danas u toj bolesti svi znamo mnogo više. Iako se bude vraćao, to neće biti u onim, bar tako procenjujemo. Ja se zaista nadam i verujem da će on biti kao i sve one druge bolesti s kojima mi radimo i prosto to je naš posao da radimo u bolnicama i punim bolnicama, ali sa bolestima o kojima mnogo više znamo. U okviru programa zaposlenima u Kruševačkoj COVID bolnici uručene su povelje i plakete. Javno-komunalno stambeno preduzeće Komstan Trstenik obaveštava građane da će zbog izvođenja radova na tekućem održavanju visećeg mosta u Trsteniku most biti zatvoren za pešački saobraćaj u periodu od 20. maja do 1. juna tekuće godine. Na objektu će biti postavljene fizičke prepreke i obaveštenje da je pristup zabranjen dok traje izvođenje radova. Mole se građani da u predviđenom terminu ne prave probleme izvođaču radova. Komstan istovremeno zahvaljuje svima na razumevanju. Sponzor vremenske prognoze MG Mivela. U petak vreme pretežno sunčano i toplo, posle podne u severnim i centralnim krajevima promenljivo i nestabilno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni, najniža temperatura od 9 do 17, a najviša dnevna od 27 do 31 stepen.
U subotu na severu pretežno sunčano, u brdsko-planinskim predelima nestabilno i promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Više padavina se očekuje na jugu i jugozapadu zemlje, vetar slab i umeren, severozapadni. Najniža temperatura od 10 do 17 stepeni, najviša dnevna od 23 do 28 stepeni. Pratili ste informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji.